carevo novo delo bezvremenska tema koja može da se stavi u svako doba. Međutim, da li ste radili pozornošću predstavu direktno po tekstu ili ste uneli nove novine, neke novine i šta mogu klinci da očekuju, evo nestrpljivo očekuju da uđu u salu? Pa svakako da, evo počinje nova sezona, mi sad već tradicionalno nastavljamo rad na dečijim predstavama i zaista se veoma dobro spremamo za te dečije predstave. Nama je samo tematski svakako bilo carevo novo odelo i uz pomoć Gorane Balančević, naše dramaturškinje, ona je to uoblikovala i zapravo nekako naš najveći zadatak je bio uporediti koliko se tadašnje carevo novo odelo koje je tada pisano poklapa sa današnjicom. I došli smo do toga da se apsolutno sve poklapa i da nema tu nekih mnogo velikih razlika, možda razlika u govoru, i to je jedina razlika koja se može očekivati. Deca će svakako, ja sam siguran, uživati u svemu, pre svega u njihovoj glumačkoj izvedbi. Mislim da su ovog puta, što se evo, moje saradnje s njima tiče, nadmašili sebe i baš su mi pričinili neko veliko zadovoljstvo na ovoj predstavi. Ceo ansambl je uključen, vidim da ima i mlađih glumaca. Koliko sam mogla da vidim, prvi utisak je ovako iz garderobe, ovaj kostimi su fenomenalni. Da, pa ne, mi imamo neku tu sreću da zaista godinama unazad sarađujemo sa vrhunskim kostimografima i to se i pokazalo na raznim festivalima i trudit ćemo se da ta staradnja ostane. Ali sigurno i pored kostima tu je još milion aduta koje ćete vidjeti sad. Šta se drugo radi u pozorištu, bar što se vas tiče? Što se mene tiče, zaista ne znam još uvek, i dalje smo u nekim pregovorima pa ćemo reći kad bude zvanično.